Cindy, znači dobiš 1000 kuna, zalijepit ću ti kovanicu na čelo, od iza se udariš, ali moraš 2 puta uspjet. Može? Ajde. Evo ga. Bravo, jedan put. Ide drugi put, može? Evo ga. Još ti je gore. Još ti je gore. Vidi. Evo, ako ovaj ispred tebe zakoči, ti isto... Jeboti... Čekaj, prvo dam u rikvrc. Daš u rikvrc. Da. Ako je cura tu, bravo, bravo sine, malo je obgrliš. Ali ne u nju blejat, gledaj, tamo si okrznuo Škodu. Dobro, poštovanje. Šta, pružaš ruku policajcu, si normalan. Jel znate vi ko je moj otac? To ćeš reći. Sunce ti tvoje. Pa jesi rekao da ćeš me izvući ako... Dolaziš na granicu. Da vidim šta ćeš onda reći. Imamo šta za carinit? Pa imamo, kupio sam DVD novi. Uči ti glavu, uči ti u čarafu. Rekao si uvijek da budem iskren da... Ne na granici. Ako ideš u Split na vrlo važnu utakmicu, moraš pazit koje tablice imaš. Znači staneš na semaforu, dođe čovjek i kaže: koliko je uri? 3:30. Zakaj? 3:30, odmah ćeš dobit u čvalje. Kvarat do 3. Kvarat do 3. Kaj, ideš i ti na tekmu? Postoje dve vrste muškaraca. Oni što pričaju da jebu sve živo, a ne jebu ništa. I mi što pričamo da ne bemo ništa i stvarno ne bemo ništa. Idu u piku maternu. Ajde ti. Ajde ti. Ajde ti u 3. A ti u 5. A jebote, jesam ga ogrebala tu, bit će me stari. Ujebote, jako je. Ovako će nam se na slikama vidjeti terušnjaci. Staviš lijevu nogu naprijed, rotiraš i kreneš u teretanu svinjice mala. Ja sam stalno gladan i zato mi se plače. Oni meni slatko ne daju, pa vikaću još jačem. Reci mi, može jedno pitanje? Ju, ali je zima, reci. Reci mi, što očekuješ od svoje partnerke ili partnera? Da mi bude i žena i drug. Mama, koliko sretna što nas imaš? A u pičku materinu, kaj je ovo? Sad je već bolje. Znači dam ti 100 kuna, evo, stavit ću tu. Ako popiješ brže ove 2 čaše od mene nego ja ove 3, koje su puno veće. Znači gled koliko ti imaš, gled koliko ja, može. Ali jedno pravilo, ne smiješ dirat moju čašu, može? Ne kužim. Znači moraš popit ove 2 brže od mene nego ja ove 3, ali ne smiješ dirat moje, nije ja tvoje. Može. Vidit će sad. Dobar dan profesore, ja se izvinjavam što kasnim. Zašto kasniš? Pa ovako profo, ja sam se spremio za školu sve a u džabu i krenem ja lagano, odjednom čujem nešto puca. Ja gledam levo, ono i dalje puca. Gledam desno, ono i dalje puca. Gledam gore, ono i dalje puca. Pogledam dole, kad vidim puca mi kurac što kasni. Pratite dobro šta vam pokazujem. Idemo, jedan levo, desno 2, jedan napred, nazad sad, pa okret. I odmah ruke gore, osmehte lice i mešajte kukovima. Jedan lijevo, desno 2, jedan naprijed, nazad sad i miješ. Šta sam ja rekao? Motor mi baci. Ovo je tvoj problem, kako se zoveš? Šta si ti mislio? Kome ćeš kazati kune? Šta sam ti ja rekao da ne prdiš sa tim motorom? Ha? Šta sam ti ja rekao? Šta sam ti ja rekao, pička ti mater? Pršća da te vidim. Ovo je fizički napad. Mrš da te ne vidim. Ovo je fizički motor. Neću da sam napičena kao druge sve.
A gdje sam izgubio svoje ključeve od automobila? Di sam stavio ključe, Gospe ti sinske, ne mogu ih naći. Kaj me si jebete, već 3 dana traži ključe, pa gdje su ključe, sam stekle po svijesu i lače opale, gdje su ključe, sam od krevetom negdje, gdje su ključe, ima mi reći. Sine, ajde se reci tati šta bi volila da budeš kad porasteš. Glumica. Jeste, pa da se skidaš gola po sceni, ajde nešto drugo. Balerina. Balerina, pa da se tamo pečiš, ajde molim te. Šta bi volila, lekar? Pevačica. Pevačica? Nemoj, sine, pa daj nešto drugo. Jazz balerina. Aj jao, sine. Ej, voljela bih da budem kao Čika Marko, predsjednik kućnog savjeta. Stvarno, šta radi Čika Marko? On zavodi red, on dođe kad ti nisi tu, on dođe i onda se oni mama tuku. Čekaj, kad dođe, sine? Kada ti nisi tu, I šta rade oni mama? tuku se. Kako misliš tuku se, sine? Tuku se, kod vas se tuku. Gdje kod nas? U sobi. Jel? I mama nešto kaže? On nju dovede u red. Ona kaže, jao, Rade. A on šta kaže? Čika Marko. A on kaže, šuti. Sunce ti jebe! Braćo, jučer sam se kupao s telefonom i zamisli crko mi telefone. Daj, nemoj srat. A kad sam kupao telefon rekli kao waterproof, ovo ono, možeš ronit. Možeš pičku mater. Huh? What? Oh. Okay. Probati kolač sam napravio. Ja, kakav je. Varaš me sa cijelim selom! Jebo selo, 30 kuća! Deco, hoćete da vam ispričam kako smo se baš tata i ja upoznali? Ajde i ti im ispričaj, nemoj ja da... Ajde, dobro, ja. Njega mrzi da... Ništa, bila ja na internetu i okačim ja sliku kao nešto ja naslonila se na sto. I on meni pošalje, jebote koja buljeskara. Kao. Ja rekao, napišem ja njemu, rekao, svinjo smrdljiva, rekao, kakav je to komentar? I stiže meni penis vašeg tate u inbox. Pa šta ste, pa jel nije tako bilo, šta? I stiže meni u inbox njegov penis, ja kažem, rekao, strašno, ne mogu da verujem šta si mi poslao, kaže meni, pa dobro, jel ti se bar napiše, jel ti se sviđa, pa rekao, sviđa mi se, vidim veći je, deblji i to, rekao, ali nije to stvar, ja sam dama, rekao. I on kao tu cmut, pa pošalji kao ti meni svoju, pošaljem ja njemu tu kao, znaš, svoju, i mi tu skapiramo, kaže meni, čoveč, ovo je karmička veza, rekao, vidim i ja. Znači, evo još jedna prilika za 1000 kuna. Da. Imamo 3 vrećice. Samo u ovoj vrećici je šećer. Ovdje nema ništa, ovdje nema ništa. Pozorno prati kako vrtim i da vidim hoćeš pogoditi. Koje? Nije. Mogu druge. Probaj sve. A daj, di je? Di je šećer? Ajme. Mićo, ja ću da se ubijem!
Pa kupi ako nije skupo. Čula, sad pazi. Majo, gori kuća! Važi, Vera, ne brini. Ja, gori kuća, ono meni nema. Ova mala je najgora. Janjo, pao klavir, ubio pingvina! Pa što uvek ja, nek ide Maja? Čula budalu?